Dobro nam došla. Hvala ti lipa što si me pozvala. Jesi dobro? Odlično. Kao i uvek. Ti? Mislim, možemo da te vidimo nekada onako da nemaš taj osmeh čuveni na licu? Ne, prosto ne znam. Ja godinama te poznajem i uvek si osmeh. Super, sretna sam žena, lipo mi je nekako u životu. Bar da čujemo od nekog da neko ovako nešto lepo kaže. Lipo mi, sretna sam, stvarno jesam. Šta ima novo kod tebe? Radim nove pisme, novi album uskoro izlazi, zato moram biti sretna. Koncerti, kad nisam na putu, onda sam u studiju, ali to su sve stvari koje mene jako, jako vesele. Samo da pjevam, ja bi po cijeli dan u stvari pjevala, stvarala nešto novo, zabavljala ljude, pa šta ima ljepše? Opušteno čekam te sama ovu noć, Nirvana, isto mjesto, ista budala, kad ćeš doć? Okos mentola nedavno. Pesma koja je izašla, jesi zadovoljna kako je publika prihvatila, kako reaguje na nastupima? Ludnica, evo, veliki hit je u Hrvatskoj, Sloveniji, nadam se da će jako dobro proći ovdje kod vas, kao što su prošle prethodnice, Cirkus, Nirvana i tako dalje. Pjesma je vesela, moderna i vjerujem jako u tu pjesmu, jako vjerujem. Okus mentola, leden dah, ovo je dobar doživljaj. Ljubi me, usnama ti, zbog ove noći postojim. Što se tiče novog albuma, je li si već onako krenula, prikupila neke pesme, imaš nešto? Radimo, malo u stvari kasnimo već, treba album već i izaći, ali nema veze, rekla sam, neću se žuriti dok ne budem ja zadovoljna sa materijalom. Tako i treba, to oni i očekuju od tebe. Pa ja mislim da sam ja dužna to svojoj publici. Naravno, hvala ti, puno sreće i očekujem te sa novim albumom. Hvala puno i pozdrav svima. Slušajte, gledajte.